Ne znam, Kao da je za nijansu manje. Tako izgleda. Taj. Aha. Ovo smo slični, evo. Da, slično. Pa imamo mi tu biha. Ej, sad može do kica, ajde. Kaži. Kako biste vi to sad kući? Jedan da bolje, jedan ne da znam, bolje. ajde da Da ti kažem, nikad nisam ni svirao, do sada rao sa nekim, ono Nisam ni ja. Da. Prvi put i vidim dva rava na isto mjesto. Stvarno, da. Ovo sam ovako pokušao, šta sam, s gitarom sam nešto svirao, a onda ovima lakše. Ne znam, imam utisak mislim da ti si inače sviraš perkusiju. Pa da. Da nekako ritmički si sigurno bolji. A sad ne znam, ajde možda ti nešto povedeš. Okej, hoću, ajde da tako i onda da izlupamo sve da vidimo da li imamo neki koji možda ne paše, pa da obratimo pažnju, kažemo, a onda nećemo taj da lupamo. Da. Dobro, ovo je bilo... Ja da se javim. Bilo super. Ja sam samo pomislio kako je dobro si okrenuo melodiju. Kum Igor. Čekaj, dobro sam podsjeti da ga Kume, uleteo si u sred snimanja. Ja nisam isključio telefon, Ana hoće da me ubije. Evo smo na Topčideru u snegu. Ajde, zovem te kasnije. Ćao. Dobro, spektakularno.